narodni poslanici, poštovane građanke i građani Srbije, podržao bih amandman na član 2 koji su podneli moje kolege Konstantinović, Ranković i Senić, iz prostog razloga što je u politici osnovni alat, osnovno sredstvo za rad, osnovni kapital koji svi nosimo i unosimo u nju, reč. Ministar je pominjao EPP, iako to možda i nije primereno u jednoj skupštinskoj raspravi, svako ovde na svoj način želi da objasni i pojasni svoju kritiku ili podršku određenom zakonskom predlogu. Ali je činjenica da je zakon najavljen kao pomoć ljudima koji su rešili svoju muku, koji su odvajali od usta, izbjegavali, odnosno nisu mogli da odu na letovanje, uzimali od svoje dece da bi izgradili krov nad glavom. I ne vidim razlog zašto se onda ovaj amandman koji ljudima omogućava oslobađanje od naknade ukoliko im je to prva nepokretnost u životu do 100 kvadratnih metara i dozvoli. Važno je da se prihvati i izađe u susret onim najsiromašnijim građanima kojima je navodno zakon obećan, zato što je ova vlada stalno između proklamovanih namera i realizovanih, odnosno ostvarenih ciljeva. Zato što je istim tim građanima koji žive u tim kućama do 100 kvadrata i zbog kojih valja usvojiti ovaj amandman, potrošačka korpa za 7 meseci porasla 20.000 dinara. Bila je 43.000 dinara i do te cifre došla za 12 godina. Za 7 meseci došla je na 63. Važno je da se izađe ovim amandmanom u susret proklamovanom cilju da se pomaže najsiromašnijim građanima u ovoj zemlji, zato što je prethodni zakon ministra obećao da će otkočiti 2 milijarde evra investicija. Rezultat je da je jedan tajkun, koga pravda guvernerka, dobio Luku Beograd 10 puta jeftinije nego što to treba. Jedino, i zato je važno usvojiti ovaj amandman, pokazati manir da vlada drži do svojih obećanja najsiromašnijim građanima u ovoj zemlji, i zato što jedino što se u ovoj zemlji realizuje u ovom trenutku politika Demokratske stranke o evrointegracijama i rešavanju kosovskog pitanja, koje je za ovu vladu predstavljalo izdaju u predizbornoj kampanji. Nije dovoljno, ministar je rekao, da se gledamo u oči, ja vas gledam u oči. Nije dovoljno staviti cvet na ploču kojom se obeležava mesto gde je ubijen Zoran Đinđić. Napravite razliku tako što ćete usvojiti vrednosti. Naučite da razlikujete krađu od kraduckanja, jer ta dva termina ne postoje. Postoji samo jedan. Možete nastaviti da sprovodite hajku na Demokratsku stranku. Gotovo je. I vi ste potpuno svesni, naravno, da ovo nema nikakve veze sa amandmanom. Naravno. Poštovani predsedniče, ako na jednoj kafi na koju vas pozivam, vi meni u govoru pojedinih poslanika pre mene nađete ikakve veze sa ovim amandmanom, plaćam kafu mesec dana. Ali završit ću. Smatram da je važno usvojiti amandman, smatram da je posle mnogo promašaja kad je u pitanju život najugroženijih u Srbiji koja je vlada napravila, važno da makar ovim gestom pokaže da je do njih stalo. A na izborima neće pobediti hajka, nego ta potrošačka korpa koja će za godinu dana biti bar 10.000 dinara veća. Hvala vam.